Jesi li spreman za duel hitova? Koji je tvoj favorit? Moj bivši broj, grešim cifre namerno. A ti misliš što je to, već nas vidiš zajedno. A ja znam, noćas kući ideš sam. I dok tvoju igru igram, tvoja jedina je briga da ti dam. Provereno spava sam, provereno nema plan, istu grešku ponavlja, teško me zaboravlja. Provereno nema s kim, nigde nove ljubavi, svaki mu je novi dan, emotivno polupan. Sad bi pristao na sve, baš je pukao.